Šta je vama uzeti? Mene proleto su isto skinuli akumulator. Ja ujutro stajem, vidim haoba podignuta. Pogledam, akumulator nema. Ja zovem zeta na posao, bi rekao, Milane, akumulator mi skinut, prijavi miliciju. On prijavi, javlja mi, kaže, Pipe, ništa ne diraj, kaže, dolaze. Dolaze. Ja sam mislijal, rekao, sad će dođu, pa će snime, pa će... Dođoš oni trojica. Otisci prsti i upas. Da, dođoš oni trojica. Pa ne znamo mi šta, vi mora da čuvate, pa ko da čuvam da u traktoru sobu da uterujem, rekao ja, ne, ko da čuvam. Sad sam uzel 4 katanca, lanci, opšio sam akumulator, alnaser i sad obezbedim 4 katanca. A gume? Gume nisam, oštočkovi da počnem da skidu.